Malo ima pijaca, nema ni naroda, ali dobro je, dobro je. Bili smo na ulicu, ali nismo mogli da prodamo, ovo je pijac, mnogo znači. Ma kako ne znači, pa ono je ubijalo nas. Mi smo ljudi koji smo navikli od jutra do svaki dan i ono je baš bilo strašno. Navikli, jednostavno smo navikli na kupovinu, na pijaci, nije to, ima to sve po radnjama, ali nije to po pijaci. Pijaca ipak nešto i sveže.